Ćao ljudi, danas nastavljamo sa analizom NBA timova, danas predstavljamo zapravo LA Lakers-e. Za njih je završeno jedno jako dugačko i veliko i lepo doba Kobe Bryanta. Pre toga je naravno bilo drugih imena u njihovom klubu, Magic Johnson i ostali igrači koji su zaista Hall of Famer-i NBA lige i zaista sjajni momci i sjajni igrači prošli su kroz ovaj tim, bili su vođe i tako dalje. Ko će naslediti Kobe'a Bryanta, pravo je pitanje, ali tu se najviše ističe D'Angelo Russell, koji pruža neverovatne partije sad u predsezoni, a nije mogu ni da ne pruže, imao je sjajne mentore u predsezoni upravo, odnosno između dve sezone. Tu je još i Brandon Ingram, od koga se možda malo više očekuje u nekim kasnijim godinama, pošto je tek sad eto kao došao rookie. Tako da vidjet ćemo koji će to biti. Ali ajde pre svega da vidimo kakav je roster ove sezone. Startni playmaker bi trebao da bude D'Angelo Russell, momak koji zaista ima ice in the veins, što kažu Amerikanci. Inače, momak koji nosi broj 1 na dresu je ove godine i kapiten uz Jordana Clarksona. Inače, ima samo 20 godina i visok je 196, težak 88 kg. A u NBA ligi je već drugu sezonu, znači završio je tu neku najtežu, što se kaže, rookie sezonu. Preko leta je za mentore imao Magica Johnsona i stvarno od njega možemo očekivati samo dobre partije ove sezone. Imao je nekoliko bitnih šuteva za pobedu u toku svoje karijere, koliko traje godinu dana već, i uglavnom je pogađao. Ako se ne varam, svaki je pogodio, tako da takođe ima sjajan mentalitet ovaj momak. Stalno želi da dobije svakoga, nema nikakav respekt prema bilo kome, znači kogod da je sa druge strane bukvalno Jordan da se nađe, on će najjače igrati što može. E sada, mali problem može biti to što je ovako malo, kako se to kaže, kurčevit, da izvinete sad na izrazu, ali voli tako malo da sebe stavlja u prvi plan, da bude najbitniji, nekad napravi neki problem. Tako da to može biti mali problem u njegovoj karijeri, pošto je još uvijek nekako neozbiljan. Ali dobro, još uvijek je mlad, nadam se da će skapirati uskoro kako treba se ponaša. Njegova izmena će biti ili Jose Calderon ili Marcelinho Huertas. Ja se najiskrenije nadam da će Huertas dobijati priliku ispred Calderona, jer stvarno u prošloj sezoni imao sjajne partije, sjajni Marcelinho. 33 godine ima Brazilac, 191 je visok, 93 kg težak i on je bukvalno sušta suprotnost D'Angelo Russella, znači čovek koji prvo gleda asistenciju, a onda gleda da šutne. Mali problem kod njega u vezi NBA lige može biti samo to što nema najsjajniju odbranu, ali ako nešto ima to je sigurno sjajno iskustvo koje i tekako može da prenosi na mlađeg Russella. Znači dosta mlađeg Russella, 13 godina je velika razlika zaista, a razlika u iskustvima je tek neverovatna. Inače, Marcelo Huertas je u NBA ligu došao tek prošle sezone, znači kao 32-godišnjak prvi put, i to posle sjajne 4 sezone u Barceloni gde je zaista činio magiju. Tako da, nadam se da ćemo njega gledati, a da će Jose Calderon dobijati šansu u nekom garbage time-u, pa možda ni tada. Dobra je stvar što su njih dvojicu kombinovani, znači što je Marcelo sa Russellom, zato što će u tom slučaju Russell imati dosta veći prostor, više prostora zapravo. Na poziciji beka starter će biti Jordan Clarkson, 24 godine momak, Amerikanac, dvojno državljanstvo takođe i Filipinac, 196 visok, 88 težak i 2014. dolazi u LA Lakers. Prvu sezonu u Lakersima proveo je u LA Defendersima, odnosno u razvojnoj ligi, gde je odlične partije pružao i zaista nije mi baš najjasnije zašto je to bio tamo, s obzirom da se radi o sjajnom prospektu, mada može biti i do trenera koji nije baš pravio sjajan posao te sezone i sigurno nije uvideo njegov talenat. Jordan Clarkson, verovatno znate za njega, on je zaista sjajan šuter, momak koji pre svega tim šutom i driblingom može dosta donese, takođe i dobar je atleta, odličan je na ulazu, a ono što je još bitnije, odlično se slaže u kombinaciji sa Russellom,
tako da će njih dvojica biti odličan tandem na parketu. Njega će menjati Lou Williams, omaleni playmaker, doduše nije ni toliko mali kako su im misle, ali 185 cm, 79 kg i 29 godina ima ovaj igrač, combo back je više, znači često može da pređe i na poziciju playmakera, ali nije mu strano ni da igra backa, zapravo to mu je ta neka i prirodna pozicija što se kaže. Od 2005. godine igra u NBA ligi, ušao je odmah iz srednje škole i to kao 45. pik u drugoj rundi na draftu, znači te 2005. Bio je u Philadelphia 76ersima od 2005. do 2012. godine, zatim odlazi u Atlanta Hawks dve godine, pa godinu dana u Toronto Raptors i od prošle sezone u LA Lakersima. Lou Williams pruža zaista sjajne partije u LA-u, konkretno prošle sezone je za 28 minuta na parketu prosečno beležio 15 poena uz 2,5 skoka i 2,5 asistencije, što nimalo nije loše. Ove sezone očekujem da on dobije manju minutažu, isto zbog toga što Clarkson jednostavno mora da izađe u taj prvi plan, jer zaista sjajan je igrač i sjajan je momak. I pokazao se naravno. Tako da Lou Williams može da bude taj neki šest igrač koji će dobijati nekih 19, 20 do 25 minuta najviše. Kako idu ta neka, po znacima navoda, pravila u NBA ligi. Na poziciji krila starter Luol Deng. To je nešto što meni nije baš najdraže, ali trener koga ja izuzetno poštujem, zaista poštujem i dosta mi je drag njegov stil igre, Luke Walton, najavio je da će Luol Deng biti starter. E sad, to je naravno početkom sezone tako. Poslije ćemo vidjeti, nije nemoguće da će i Brandon Ingram dobijeti prvi priliku da startuje taj meč. Ali dobro, kažem, za početak Luol Deng, starter, 31 godina, Britanac, 206 visok, 100 kg težak i vjerovatno najbolji igrač, najbolji košarkaš u stvari u Engleskoj svih vremena, znači ako ih ima nešto previše. Tako da, on je karijeru počeo 2004. godine, u Chicago Bullsima je bio 10 godina, znači do 2014. da bi u Cleveland prešao te godine, nešto malo igrao. I u Miami je bio, dakle, od 2014. do 2016. i evo, konačno dolazi u LA Lakers. Šta reći o njemu, da već ne znate, on je zaista sjajan igrač koji u Miami u prošle sezone za 32 minuta prosečno beležio 12,5 poena uz 6 skokova i 2 asistencije. Dakle, to vam sve govori kakav je igrač. Nije neki asistent, šutira za 3 poena. Uglavnom iz tih nekih spot-up situacija, nije dobar iz driblinga, dosta je produran igrač, što je jako bitno, vrhunski atleta, zaista može da zakucava, da skače, da igra odbranu i zaista svestran igrač, i takav igrač upravo fali ovoj ekipi. Njega će menjati moj omiljeni rookie ove sezone, i možda omiljeni rookie od kako pratim košarku, Brandon Ingram. Momak za koga ja tvrdim da može da postane super zvezda, što naravno neće ni da mu pobegne, ali može da postane i Hall of Famer ukoliko bude pružao sjajne partije. To što će biti izmena ove sezone, ne treba da mu bude taj neki zid koji ne želi da prođe, već treba da bude kao podstrek da još više radi, da se još više dokazuje. Ja mislim da će on to tako shvatiti, jer zaista radi se o jednom velikom borcu i velikom talentu koji samo 19 godine ima, a već pruže sjajne partije u predsezoni, čak ako se ne varam, dao je skoro nekih 30 poena ili 20 i nešto, nije ni bitno. Uglavnom, imao je dobre partije u predsezoni, kapiram da će biti izmena Luolu Dengu, ali također kapiram da neće biti neko ko će na terenu provoditi 10 minuta, znači to će biti 15-20 minuta, onako delići minutažu, što je totalno logično. Znači, 19 godina, 206 je visok, 86 kg težak i zaista jedan freak, znači bukvalno od Antetokumpa, odnosno od Greek freaka, dolazi još jedan freak što se tiče tela, neverovatne predispozicije, dugačke ruke, dugačke noge. Ako se ne varam, raspon ruku mu je oko 220 cm, što je neverovatno, s obzirom da je on visok 206. Mali problem kod njega je ta mišićna masa
koju on zaista nema i ne znam sad već koliko će je nabaciti, ali očekujem da dosta popravi telo, da bar doda nekih 5, 6, 7 do 10 kg mišića, da popravi koordinaciju pokreta koja je njemu već sad dobra i da radi malo na šutu iz igre. Generalno radi se o vrsnom šuteru, zaista je jednom od najboljih šutera na koleđu, tako da ove sezone od njega očekujem da se prilagođava. Ne verujem da može da bude rookie sezone, jer jednostavno prejaka je konkurencija, a i on neće imati dovoljno veliku rolu, ali kažem, od njega očekujem da se prilagođava. Na poziciji krilnog centra težak je izbor, pošto imamo dosta dobrih igrača, uglavnom mladih igrača, znači tu je pre svega Larry Nance Jr. i Julius Randle. E sad, ko će od njih dobijati veću minutažu, to je dobro pitanje, mada nije nemoguće ni da će deliti tu minutažu. Larry Nance Jr. se pokazao odlično i Luke Walton mu daje dosta slobode i ima dosta poverenja u njega, tako da od njega očekuje možda da pruža, da bude više minuta na parketu. Ima 23 godine, visok je 206 i 104 kg težak i bez obzira što ima neki predrasud da su belci loše atlete, Larry Nance je brutalan atleta i zaista sjajan igrač koji posterizuje bukvalno svakog, nema poštovanja ni prema kome i ono što me raduje, podsjeća dosta na Blake Griffina po tom pitanju. Tako da, ukoliko budemo dobili u njemu još jednog Blake Griffina, ne bi bilo loše. Naravno, potrebno je mnogo još da radi i verujem da će on raditi, zaista radan je momak, tako da od njega očekujem dosta, kao i od mnogih mladih momaka u LA Lakersima. Izmena će mu možda biti Julius Randle, kao što rekoh, verovatno će i deliti minutažu, što ništa nije čudno. Inače, ako mene pitate, dosta veći potencijal je Randle, 21 godinu ima, 206 je visok, 113 kg težak. I ono što može biti mali problem je ta sličnost između ova dva igrača. Obojica su fantastične atlete, nisu neki šuteri, ne znam, sa distance. Iako Randle zna da pogodi za 3 poena, ali nije neko ko previše uzima te šuteve. Uglavnom, slični su igrači, to može biti problem. Igraju dobro ispod koša, stavljaju dobre pikove, otvaraju se dobro na alley-oop dodavanja i to je ono što oni najviše rade. Također, u odbrani su odlični, doduše Julius Randle je malo bolji, ali opet kažem, ne vidim ko može dobiti prednost, pre svega zato što je junior, Larry Nance junior u NBA ligi malo duže od Julius Randle, ako se ne varam, a iako su isto ono vreme u ligi, nije ni bitno, uglavnom delit će minutažu, to je ono što hoću da kažem. Na poziciji startnog centra Timofey Mozgov. Ovo je nešto što bukvalno niko nije očekivao. Takođe nisam ni ja očekivao, zaista, da od svih mogućih centara oni pozovu Timofeja Mozgova. Mada uopšte nije, ispostavio se da uopšte nije ni loš potez. Pre svega zato što Mozgov je mnogo radio na sebi i zaista deluje mnogo dobro na terenu. Naravno, radio je i na svim segmentima igre ispod koša, takođe radio je i na telu, radio je i na šutu za 3 poena koji se zaista pogađa u odličnom procentu, ali na treninzima, to je mali problem. Tako da, biće zanimljivo sa njim. Ono što je bitno, neće tražiti veliku ulogu i to je zapravo bila zamisao Luka Voltuna koji je odlično video to. Znači, treba mu je neki centar koji neće tražiti mnogo lopti, pre svega zbog mladih igrača, mladih zvezda koji tu trebaju da se istaknu, poput D'Angela Russella, poput Jordana Clarksona ili Brandona Ingrama, tako da nije želeo njih da guši, a opet je hteo nekog dobrog centra. Meni nikad Timofey Mozgov nije bio toliko loš, čak je dosta radio i prošle sezone na sebi u Clevelandu i delovao je poprilično dobro, tako da uvek sam mislio da može dosta više da odradi. Vidjet ćemo kako će delovati u LA Lakersima, ali za sad igra jako dobro. Inače, ima 30 godina, 216 je visok i 125 kg težak, ako to ikog zanima. A u karijeri je nastupao i za Himki, za New York Knicks, Denver, ponovo za Himki u onom lockoutu, pa za Cleveland i sada za Los Angeles Lakers. Ima čak i NBA prsten.
i bit će zanimljivo njega vidjeti na terenu. Izmena njemu najverovatnije, ali ne mora da znači, će biti Ivica Zubac. Još jedan mladi prospekt i zaista Luke Walton će imati dobar, ali težak zadatak da prilagodi sve ove mlade igrače, da ih dovede u neku dobru formu, da im pokaže, da ih uigra pre svega i da im pokaže kako trebaju da se ponašaju. Mnogo ruki je imao u ekipi, što baš ne znam koliko je najbolje. Uglavnom ima malo starijih igrača, malo onih koji mogu da budu mentori, tako da treba im dobar stručni štab, zaista imaju fantastične ljude tamo, ima Brian Keefe, Brian Shaw, James Worthy, znači to su sve sjajni imena, Tracy Murray, Casey Owens. Ko uopšte prati NBA ligu i ko zna malo više o stručnim štabovima pojedinih ekipa, ovog puta konkretno mislim na LA Lakers, dakle tu ima mnogo dobrih košarkaških poznavaoca koji će svakako znati da prenesu znanje na ove mlade momke. Tako da Ivica Zubac, od njega se ove godine ne očekuje previše, koliko recimo one tamo sezone, i mislim da može dobro da se prilagodi NBA ligi, pogotovo kao neki role player Timofiju Mozgovu. Biće dobro to što neće imati veliku konkurenciju upravo i dobijaće dosta minuta. Tu koga još nisam pomenuo, odnosno koga nisam uvrstio u prvu i drugu postavu, to su Tarik Black, Anthony Brown, Jose Calderon, zatim Zhijian Lian, dalje Thomas Robinson, Meta World Peace i Nick Young. Naravno, tu mislim da će Nick Young dobijati isto priliku, da će dobijati možda Jose Calderon ili recimo Thomas Robinson, dok će ostali verovatno i otpasti onako iste neke postave za utakmicu. Nadam se da će svi ostati zdravi, to je ono što je bitno za mlade momke, mada ne verujem da će oni imati problema s tim. I da kažem još eto o Luke Waltonu par reči. Jedan momak, više nije ni momak sad, eto 36 godina ima i dobio je to odmah mesto prvog trenera ovog puta LA Lakersa. Inače on je imao igračku karijeru od 2003. do 2013. godine. Bio je 9 godina u LA Lakersima i uzeo je, ako se ne varam, 2 NBA prstena. Takođe bio je u Clevelandu od 2012. do 2013. To je ona posljednja njegova sezona u karijeri. I posle toga se jednostavno penzionisao. Video je da više neće biti konkurentan za postave u NBA ligi. I jednostavno želeo je da tu završi, da stavi tačku, da jednostavno ne ide u Evropu i da se zavlači tamo po nekim timovima. I odlučio je da bude trener. Inače on je 2011. godine bio asistent glavnom treneru u univerzitetu iz Memfisa, dok je od 2014. do 2016. bio asistent u Golden State Warriorsima. Tamo je i tekako imao šta da nauči, pogotovo stručnjaka kakav je Steve Kerr. Dakle, prvo pitanje bukvalno koje je bilo kad je on dolazio u LA Lakers, koje su mu novinari postavili, to je da li će primeniti napad u trouglu u Lakersima. Rekao je da neće, jer jednostavno Lakersi nemaju igrača za takav stil igre, tako da će on forsirati nešto drugo. I ono što je bitno, zaista forsira lep stil igre, lepu košarku, koja će stvarno biti za gledanje i koja će opet privlačiti mnogo, mnogo navijača da dolaze u arene. Mali problem sa Lukom Waltonom je to što je inače u svojoj profesionalnoj karijeri bio onako, tako reći, problematičan igrač i sada ćemo morati da vidimo kako će se on snaći u toj ulozi glavnog trenera, da li će se opet vraćati na neke poruke u koje se uvukao to još dok je bio igrač. Dakle, vidjet ćemo kako će delovati. Uglavnom, u toku svoje karijere čak i bio krilo, odnosno krilni centar, tako da inače mogu da igra i više pozicija, ali ovo su neke bile primarne koje on igrao. Ima dosta košarkaškog znanja u sebi, učio od najboljih igrača, od najboljih trenera, tako da sigurno ima šta da prenese svojim igračima sada. Vidjet ćemo što se tiče nekih predviđanja za LA Lakers-e.
Mislim da mogu da odu do borbe, da kažem, ajde, da mogu da se bore za play-off. Da li mogu da uđu, to je već mnogo teže. Znači, s obzirom da su u tom nekom sastavu koji je poprilično mlad, sa novim trenerom, verujem da će im trebati godinu dana malo se prilagode. Još je i trenutno prejaka konkurencija, ali mislim čak da mogu da uđu u prvu rundu play-offa uz dosta, dosta borbi i dosta sreće. Dakle, jedan konkurentni tim sa mladim momcima koji zaista ne respektuju nikoga. I bit će zanimljivo videti kako će raditi. Čak su i namučili dosta Golden State Warriors pre neki dan na utakmici u presezoni. Tako da, ajmo da sačekamo da vidimo kako će biti prvih desetak utakmica, pa ćemo onda davati neke detaljnije analize. Tako da, to je bilo to za danas. Sa vama je bio Pavi, do narednog slušanja, sportski pozdrav!